Poštovani gledaoci, evo i ove nedelje imamo predsednika opštine Veliko Gradište na vezi, gospodina Dragana Milića. Gospodine Miliću, kakva je situacija ove nedelje u opštini Veliko Gradište? Evo, dobar dan. Situacija je za sada stabilna. Hvala Bogu, nemamo novih zaraženih virusom. Ova žena, prema nezvaničnim informacijama koje smo imali, je puštena iz bolnice. Svi oni koji su bili u kontaktu sa njom su bili u samoizolaciji i sve je to, kažem, hvala Bogu, dobro, nisu zaraženi i za sada držimo situaciju, poštujemo mere Republičkog štaba, doneli smo odgovarajuće odluke na našem štabu, poštujemo mere vlade Republike Srbije o ograničenju vremena. Evo, u zadnjih nekoliko dana nismo imali prekršaja što se tiče ograničenja kretanja za vreme policijskog časa. I, kažem, pod kontrolom je situacija. Preduzeli smo nove mere što se tiče našeg štaba, spremili smo i ovih dana počinjemo podelu paketa za siromašne porodice, bit će 1000 paketa, gde u tim paketima će biti one osnovne životne namirnice, brašno, ulje, konzerve i tako dalje. Tako da i na taj način želimo da pomognemo našim sugrađanima, a uključili smo tu i naše privrednike, preduzetnike, da smo zamolili da svako ko može uplati neka sredstva, koliko može naravno, na naš Crveni krst, i ja koristim priliku i apelujem na njih da u ovom teškom trenutku pomognemo našim sugrađanima kojima je ta pomoć potrebna i na taj način olakšamo ovaj teški moment. Zahvaljujem svima unapred koji će to da učine i naravno idemo dalje, moramo da se borimo. Kažete mi samo, imate li dovoljno volontera? Naravno, imamo preko 70 ljudi uključeno u naš call centar. Imamo u Crvenom krstu, znači šef Crvenog krsta je, sekretar Crvenog krsta je zadužen za call centar. Imamo četiri devojke koje su u call centru, tri devojke i jednog momka, koji primaju pozive i raspodeljuju volontere, gde u svakom selu imamo po tri volontera i u gradu imamo njih 20-ak. Preko 70 volontera su uključeni, ali imamo prijavljeni još 30-ak koji čekaju koliko je potreba da ih uključimo. Oni odnose hranu starijima, penzije i sve ono što im treba. Od prilike imamo u proseku od 20 do 30 poziva dnevno gde ti naši volonteri odlaze. Kažete mi, sad u apotekama ima dezinfekcijnih sredstava, ima maski? Pa nema dovoljno. Nema ni maski, ni dezinfekcijnih sredstava. Evo i ja sam tražio da kupim, nije bilo u apoteci. Dođe, ali se to vrlo brzo rasproda, tako da, eto, ukoliko može da se građanima to ponudi. Mi smo čak mislili, i ja sam pokušao da nađemo jedno par hiljade maski da mi podelimo građanima da kupimo iz budžeta, međutim nismo uspeli da nađemo. Praktično je to problem, jedan od problema, jel? Da, problem su i maske i dezinfekcijna sredstva. Nadam se da će to u narednom periodu da se stabilizuje. Kažite mi, što se vašeg grada tiče, javno komunalno vaše preduzeće, imali mogućnosti da dezinfikuje javne površine ili ne? Mi to radimo, ne javno komunalno preduzeće, radimo sa vatrogascima. Svako treće veče dezinfikujemo, odnosno peremo ulice tamo gde ima najviše kretanja, ali i nema kretanja. Evo, Srebrno jezero, nažalost, a možda i na sreću u ovom teškom trenutku, je juče bilo prazno, nije bilo 20-ak ljudi. Ja sam otišao obišao malo da vidim situaciju. Znači, sada gledajući kako je lepo vreme, bi to bilo prepuno sveta. Ljudi poštuju sve ovo što se dešava, poštuju zabranu kretanja i ja evo koristim priliku i apelujem i molim ih da se ne kreću, da što manje izlaze i zbog njih, i zbog svojih porodica, i zbog svih nas. Samo još da vas pitam što se tiče poljoprivrednih proizvođača, njima je sada u jeku, da kažem, prolećna setva i radovi na njivama. Kako se oni organizovali, imali tu problema ili su se uspeli organizovati? Ne, svi koji su se javljali, usmerili smo ih i pomogli da se prijave Ministarstvu poljoprivrede, da dobiju odobrenje za taj rad, svoj rad, i prema informacijama koje ja imam da to ide onako kako je zamišljeno, da ljudi idu na njivu, da obavljaju te poljoprivredne poslove, ide im na ruku i lepo vreme, i ja se nadam da će setva da se uradi onako kako je. Hvala vam puno i uzdamo se samo da građani poštuju mere vlade Republike Srbije zarad svih nas i da ovo što kraće traje.
Hvala i vama i eto i da ih molimo i da tražimo od njih, da zahtevamo, zaista mora da poštujemo, malo još trpljenja, još 2-3 nedelje, pa da vidimo šta će dalje da bude. Nadamo se kada dođe sunčani period da će da se smanji da taj problem polako nestane. Samo nisam vas pitala, ja se izvinjam, da li na teritoriji vaše ima novo zaraženih ili nema prijavljenih slučajeva? Nema, rekao sam na početku, da. Hvala Bogu, nemamo novo zaraženih, imamo još ljudi u samoizolaciji, još im traje samoizolacija, ovi koji su došli iz inostranstva, ali mislim da idemo u dobrom pravcu i da to prođe bez novih zaraženih, tako da gledajući ako poštujemo sve ove mere, mislim da ćemo dobro. Gospodine Miliću, hvala vam i čujemo se sa nekim novim informacijama i sledeće nedelje. Hvala i vama.